I pozdrav svima, ovdje dok sa tutoriali gameplayevi. Danas radimo petit challenge, znači treba da pojedemo 3 petit keksa za 1 minut. Tako da sad ćemo da počnemo. Sam vidio kom. De. 3, 4, sad. Jogom. I challenge je uspešno obavljen, znači pojao sam 3 petita ovaj keksa za minut, kao što sam rekao, sad treba da nominujem još 3 osobe koje će ovo da urade. To su Lornexi, Vorda i Lazoteh. Znači, treba da pojedete 3 petit keksa i pre toga da ne pijete vodu. I to je to. Ako vam se svidio ovaj challenge, lajkujte, šerujte, subscribeujte, bit će još neki challenge i obavezno pogledajte ovaj klip o čemu se radi. I sad će ići klip još malo od gamera sa Klisa, tako da i njega pozdravljam u ovom klipu i vidimo se u nekom od sljedećih videa.